Ja se zovem Danijela Petrović. Radim u muzičkoj školi Kosta Manojlović. Ja radim ovde već 21 godinu. Moram da kažem da sam ovde bila đak. Tu sam završila nižu i srednju muzičku školu. 93. sam otišla na Fakultet muzičkih umetnosti u klasu profesorke Dubravke Jovičić. Tamo sam diplomirala 98. i počela sam da radim odmah, znači od septembra 1998. I evo, uz podršku svojih profesora, kolega, roditelja, mislim, ja radim ovde već 21 godinu. Ja sam Zorica Vukosavljević, direktor muzičke škole Kosta Manojlović. Da ja Danijelu poznajem veoma dugo, nazve se odlično znamo, jer sam i ja radila u izvojenom odeljenju Veljko Ramadanović, tamo gde radi Danijela sada. Ona je zaista divan čovek i divan saradnik, veoma je profesionalna. I ono što je meni fascinantno, to je koliko različitih poslova ona obavlja u našoj školi. Ja ove godine imam 15 dece, osmoro slepe dece i sedmoro dece koje vide, zapravo osmoro đaka koji pohađaju nižu školu i sedam đaka koji pohađaju srednju školu, s tim što su oni na drugom odseku, pa ja njima predajem takozvani uporedni klavir, a inače predajem i muzičko opismenjavanje deci na Brajevom pismu, tako da mi je to isto u fondu. Mi u školi imamo štampanje nota na Brajevom pismu. I ona nam je veoma važan element u celom tom procesu. Jedina je ona koja zapravo može da proveri da li je to sve dobro napisano, svaka nota, svaka oznaka, sve što postoji u toj partituri, da li je dobro napisana ili nije. Slepa deca moraju zapravo težim putem da nauči kompoziciju na pamet. Slepo dete mora da uči tako kompoziciju što jednom rukom svira, a drugom čita. Povrh svega, to je što je ona u izuzetnoj pijanističkoj formi. Ona i dalje svira, ona i dalje nastupa, ona i dalje proučava nove kompozicije. Ja ovde imam lep, zaista korektan odnos sa kolegama, mislim, nekoliko koleginica mi, prijateljica i koleginica mi pomažu da pišem dnevnik, pišu mi razne stvari u školi, dokumentaciju koju zapravo ne mogu da iznesem iz škole. Ja zaista volim svoj posao, iako je težak, moramo da uložimo mnogo više truda za neke stvari, ali ja volim da pomognem deci, volim da svoje znanje prenesem drugom detetu. Jednostavno, kada dođe uspeh i kada je tu rezultat, ma kakav god, bio on minimalan ili maksimalan, to je zaista prava stvar jer je to lepo. Države priznaju osobama sa invaliditetom pravo na rad ravnopravno sa drugima. To uključuje pravo na mogućnost sticanja sredstava za život radom koji je slobodno izabran ili prihvaćen na tržištu rada i u radnoj sredini koja je otvorena, uključiva i pristupačna za osobe sa invaliditetom.